Predstava Crvena, samoubistvo nacije ovde kod nas u Pirotu, ja negde mogu da vam kažem da interesovanje je sasvim solidno, možda i više nego što se moglo očekivati. U svakom slučaju, tema je jako ozbiljna, da kažemo škakljiva. I pretpostavljam da je na vama bio veliki zadatak najpre kada je priprema predstave u pitanju, a onda i reakcije ljudi s obzirom da ste nastupali na mnogim mestima. Recite mi vaše mišljenje konkretno o ovoj predstavi, šta je poruka i koliko ste uspeli u tome? Pa, jeste, vrlo je škakljiva tema i vrlo je ozbiljna tema i kada se bavite pitanjem nasilja nad ženama, a još kada ga povežete sa pitanjem pada nataliteta kroz pitanje prava žena na abortus, onda shvatite da radite jednu jako ozbiljnu stvar i da takvu predstavu ne možete da radite plitko, već morate da jako ozbiljno u nju zagrebete i da budete jako direktni i snažni sa predstavom i porukom koju ona nosi. I mi smo to i uradili. Ova predstava je nastala kroz proces, mi smo 6 meseci radili sa ovim divnim mladim glumcima. Oni su imali veliki deo edukacije i istraživanja o ovoj temi, jer je nama važno da oni ne budu samo glumci koji na sceni govore, reprodukuju nekakav tekst, već da oni budu svojevrsni ambasadori teme borbe protiv nasilja nad ženama, što mislim da smo svim tim edukacijama i uspeli. I na kraju da za potrebe ove predstave dopišemo i raspišemo neke scene, uglavnom one scene koje se tiču stavova društva o ovome, koje smo zajedno radili sa njima u koautorstvu. Tekst za ovu predstavu je pisala Milena Bogavac, sada već pre 12 godina. Ona ga je tada pisala kao jednu vrlo ličnu, intimnu priču, koja je bila postavljena takođe kod nas u Pitev teatru, ali i u drugim pozorištima, i tada su uvek predstavu igrale 4 žene, koje su glumile zapravo tu jednu ženu, njene glasove, i sve nekako bilo tako intimno. Kada sam ja rešio da radim ovu predstavu, ja sam želeo da pitanje nasilja nad ženama i ženskih prava podignem na neki viši nivo, da ga pojačam time što sam se odlučio da tu predstavu radim sa glumcima, sa muškarcima. I mislim da smo u tome uspeli. Ova predstava nije nikakva, da kažem, šala, niti glumatanje žena, već smo mi jako puno radili na tome da, kako ja volim da kažem, pomešamo rodne identitete i artikulišemo neki novi na sceni. Negde se ističe i cilj ove predstave, negde pod pomoć onu rodnu ravnopravnost i negde doprineti da se podigne svest kod ljudi o problemu nasilja nad ženama i da negde pomognemo da se iskoreni, da se smanji što je više moguće. Kako ljudi reaguju? Bili ste prisutni na mnogo predstava kada je izvođenje ove. Konkretno pitanje, kako ljudi reaguju? Kako prihvataju? Publika reaguje sjajno na ovu predstavu. Publika voli predstave na kojima može da razmišlja o sebi i o društvu u kome živi i da preispituje kako to izgleda. Mi do sada stvarno, što se tiče publike, nismo imali nikakvih loših iskustva, naprotiv, gomila nekakvih ličnih priča koje su stigle do nas, koliko je ljudima značila ova predstava i kako je na njih delovala, nam govore da smo u tome uspeli. I Pirotsko pozorište negde ima tu tradiciju da radi tako ozbiljne predstave, da imaju jako interesantan repertoar, tako da verujem da će i ovde biti jako dobro prihvaćena. Ja sam siguran, mi smo ovde gostovali takođe sa prethodnom predstavom Muškačine, pre čini mi se 2 godine, bilo nam je predivno i ja se baš radujem što večeras igramo u Pirotu Crvenu.